pocrnelo, pa mora se to da bude lepo. Bez babu ne moši. Nema filo. Eto, i to koje ti nije ravno, mislim, nije ta veličina, ti ga mora tako još na drugu stranu da ti bude za drugo. Nije mi ovaj nož za to, ali... Nije imao prekanat, nego to se, tako, cepkalo, pa se pokvasi, pa se prelao snova. Ali samo od srce, neću drugo. Pa se preradilo samo, radilo se sve, ali... Sve, mislim prvo to se osnova na cepka, pa se ljuska. Ali mora osnova od srce ili može od svih tih delova? Ne može. Samo od srce? Debelo. Aha. Debelo. I kako je onda, to pravite onda od toga... Osnovu. Da. Se potapa u vodu, kako? Jeste. Ovo kad izljuskaš, ovako, pa ga potakljaš. Ali to Ljuba transformisao za kanat, nego se polomi ovo. Ovo ne treba da stoji, samo ovo, to je pamilja. Ovo bi Ljuba dodao da kanat da... Ovo da slikam dole. Za snopove. I vidiš, kad je deblje to, ono, ne može se prede lepo, a kad stanje, ono... Ti ne možeš da probaš to da odradiš slavke s ovim, nema sila. Da ću probam, ako to tako. Hajde, ali mislim da ne. A kad ste prešli na ovo PP? Jako trebalo da se radi. Pa ima desetinu, pa šta? Šta je desetinu, pa 10 godina, ja kad sam došla kanal se koristio. Ja tu osnovu nisam zatekla, znači 30 godine sigurno nisu radili na njom. A nije imalo opet vezivo kao sad u klube, nego se koristilo za ono za baliranje što je. Pa je bilo upredeno više tih malih. Pa se onda to razmrzalo na taj čeklik da se razmrsi, pa se odvajalo da se otvarili gubiće. To se okreće, vidiš. Dobro, ovo sad za kanap nije namešćeno, pa se stavlja ovako, eto, tu se budne to srce, pa isto. Ne može sad? Pa ne može, Ljuba mi dugačkovo ostavio. Tako, pa se zavije oko ovo, pa i opet, tako budneš. Jer on kanap onaj od, što za, vidiš kako. Napravi ga na kanapu. Napravi ga, ali tu bile rupe, jel vidiš? Tu i tu. Ovo mi kraće, a ovo mi sad dugačko, pa ne mogu. A Ljuba to pravi za snopove da vezuje. Vidiš? Pa od klube, tako. Eteka, pravi kanap. I jako je. Vidiš, ne možeš kod kineš. I onda ste to koristili ovdje? Jeste. Evo, vidiš, eto koga. Sakriješ u to unutra. Čekrk i srce, i to je to. Da. Samo srce? Samo srce.